Ćao svima ljudi, ovo je novi klip na mom kanalu. Danas ćemo da snimamo novu igricu, to jest pre par dana na Facebooku sam listao, ušao sam na onu stranicu Leo Messi i pisalo je kao da skinete igricu Messi Runner. Ja sam je skinuo, pa nije baš neka, mogli su je malo bolje napraviti, ali nema veze, dobra je i ova. Sad ćete da vidite o čemu se radi. Evo vidite. Dobra je tu slika, ali igrica nije baš nešto, vidite. I sami nije, mogli su malo bolje te likove da naprave. Ali nema veze, dobra je tako. Nije baš sad ono, ne bi bilo ni dobro da je sad ono igrica tako za Android, da bude kao, da bude sve odrađeno kao u FIFA pravoj. Ma nema veze. Quick run, play. Vidiš, sad ću da ukližem, to je baš dobro napravili. To ima i Ronaldo kao kicknut run. Vidite. Ne, nisam skočio. Neću da... Evo sad ću ponovo. Da vidimo koliko maksimalno metara možemo da pređemo. Vidite. Sad vidite, možete ovako duplo da skačete kao, ali sad evo, zbog toga što sam vam pokazao, sad sam se zalepio od ovaj kao što trebam da preskočimo ili da ukližemo. Nije loša igrica, ali to je više za neku manju decu. Vidite i to kao kad skočite sa kopačkama ostane onako sve razbijeno beton. Sad me ovaj mali nervira, uvek se u njega zaletim, izgleda kao da je daleko, ali zapravo je odmah ispred mene. Majmun mali, plavi. Evo vidite, pa je sad ovo, opa. Dobro je da sam se sjetio da ga preskočim. No, evo sad. Nećemo. Samo malo. Vidite kao možete i loptu da šutirate, ali to nije lopta, to je više kao neka vatra, što li, neki plamen. Vidite, imate dupli skok. No. Ajde ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. Ovo je kratak klip, to je više kao, kako da vam kažem, kao da vam pokažem igricu i o čemu se radi to. Vidimo se u sljedećem klipu i ćao svima.